Dobar dan i dobrodošli. Danas pravimo gibanicu, pa evo šta nam je potrebno. Treba nam 500 g kora za gibanicu, malo ulja, 4 jaja, pola kilograma sira, 200 ml mlijeka, kašičica soli i 2 kašike kajmaka. Prvo ćemo uključiti rednu na 200 stepeni, zatim ćemo umutiti 4 jaja. Dodajemo sir, kajmak, malo izmešajte, dodajte so, dodamo mlijeko, sada uzmite posudu u kojoj ćete praviti gibanicu, dajte malo ulja, razmažite svuda. Uzmemo jednu koru, stavimo je unutra, sljedeću, možete iskidati na 2-3 komada. Otapamo i ređemo. Znači ovako ređemo jedno preko druge. Kada ste potrošili sve kore i smesu, malo pospite ulje ozgo, preklopite, malo ulja, stavljamo da se peče 35 minuta. Gibanica je gotova, probajte, napravite, pa se vidimo. Ćao!